U osnovnoj školi Dušan Radović edukacija đaka, ali i učitelja i nastavnika. U poslednjih 20-ak dana organizovana su dva seminara za zaposlene, piramida ishoda u planiranju i realizaciji nastave i razvoj kompetencija za celoživotno učenje i opštih međupredmetnih kompetencija. Direktorka škole ističe važnost celoživotnog učenja. Ovde su seminari usmereni bili na međupredmetne kompetencije. Tu je cilj da nastavnici međusobno sarađuju, da učenici povezuju stvari, odnosno da unapređuju svoja praktična znanja, u smislu da jednu temu provlače kroz više predmeta i da shvate da, recimo, tema voda, nastavna jedinica voda, nije samo za nastavu biologije, nego i za nastavu srpskog i da je ima svuda. Dodaje da državne institucije organizuju i posebne seminare za direktore škola, a u školama su odnedavno đaci ponovo svi zajedno u klupama. Osim nastave iz predviđenih predmeta i edukacije o drugim važnim temama, ovih dana u školama u Srbiji razgovori sa đacima o nenasilnom ponašanju. U ovoj školi o tome će se sa učenicima govoriti na časovima odeljenskog starešine, aktivnosti i za roditelje. Imaćemo sednicu saveta roditelja gde ćemo pozvati kao goste i predstavnike lokalne samouprave, našeg zdravstvenog sistema, policijske uprave, centra za socijalni rad, gde će se za savet roditelja održati jedno predavanje na tu temu, a oni će preneti na roditeljskim sastancima ostalim roditeljima o tome šta je rečeno. Takođe imaćemo likovnu radionicu, drugarstvo. Cilj nam je da se deca zbliže, da deca imaju toleranciju jedni prema drugima, da se razumeju i da razvijaju drugarstvo kao što je nekada bilo. Osnovna škola Dušan Radović je jedina škola u Pirotskom okrugu u kojoj se odnedavno realizuje i funkcionalno obrazovanje odraslih.